Čoveče, koji srpskom zemljom stupaš, bilo da si došljak ili ovdašnji, ma ko da si i ma šta da si. Kada dođeš na polje ovo koje se zove Kosovo, po svemu ćeš ugledati puno kostiju mrtvih, te sa njima i kamenu prirodu. Mene, krstoznačnog kao steg, vidjet ćeš kako posred polja upravno stojim. Da ne promineš i da ne previdiš kao nešto zaludno i ništavno, no molim te, priđi, približi se meni, o ljubi mi, i razmotri reči koje ti prenosim, i iz toga ćeš razumeti zbog kog uzroka i kako i zašto ja stojim ovde, jer istinu ti govorim, ništa manje od živoga, da ću vam iznajeti u suštini sve što se zbilo. Ovde negde bejaš, veliki samodržac, čudo zemaljsko i Riga srpski, zvani Lazar, knez veliki, po božnosti nepokolebi mi stup. Dobro razumlja pučina i mudrosti dubina, ognjeni um i zaštitnik stranaca, hranitelj gladnih i milovanje ništih, koji voli sve što hoće Hristos, kom ide sam po svojoj volji i sa svima svojim bezbrojnim mnoštvom, koliko je pod rukom njegovom. Muževi dobri, muževi hrabri, muževi vaistinu u reči i u delu, koji se blistaju kao zvezde svetle, kao zemlja cvetovima šarenim, odeveni zlatom i kamenjem dragim ukrašeni, mnogi konji izabrani i zlatosedlani, sve divni i krasni konjanici njihovi, sve plemenitih i slavnih, kao kakav dobar pastir i zaštitnik, mudro privodi duhovne jaganjce da u Hristu dobro skončaju i prime mučenja venac i višnje slave učesnici budu. I tako složno, veliko, bezbrojno mnoštvo, skupa s dobrim i velikim gospodinom, dobrom dušom i verom najtvrđom, kao na krasnu dvoranu i mnogomirisnu hranu, na neprijatelja se ustremiše i pravu zmiju zgaziše i umrtviše divlju zver i velikog protivnika i nesitog ada svejadca, velim Amurata i sina njegova, Aspidin i Guin porod, Štene Lavovo i Vasilskovo, pa sa njime i nemalo drugih. O čudesa Božjih sudbina, uhvaćen bi hrabri stradalac bezakonim agarenskim rukama i kraj stradanju dobro sam primi i mučenik Hristov postaje veliki knez Lazar. Ne poseče ga niko drugi, o ljubi mi, do sama ruka tog ubice, sina Amuratova. I sve ovo rečeno svrši se leta 6897. Indikta 12. Meseca 15. u dan utorak. A čas je bio 6. ili 7. ne znam. Bog zna.